Kažeš, nisi uspio da se posvađaš s Miljanom. Kako? Prvo to da te pitam, pošto se ja mislim 95% za drugara posvađa. Znaš kako, Miljana je osoba kad krene da se svađa, ne umije da stane. A ja, ako se posvađam sa tom osobom, može dođe do haosa. Ne mogu da trpim nikoga. Mogu jedan dan, dva dana svađe, na duže staze ne mogu. I onda sam ja izbjegavao svađe sa njom. Ako vidim da će dođe do neke svađe, to jednostavno ja samo iskuliram, odem ili jednostavno ne stanem. Da. Koja ti je najgora tvoja svađa? Pa bilo je svađih mnogo. Najviše me nerviralo tu svađa sa Tarom. Ona me dovede do ludila. Znaš kako ludilo? Pa nevjerovatno. Jedva se sudržim, ali iskreno žensko. Nikad se nisam svađao sa ženama, nikad ne bi udario žensko kao što sam mi dokazao, jer su me tu izbili više puta žene i ja ruke samo u sebi i ćao zdravo. Ti se najviše svađao sa ženama unutra. Ja sam duša izvinite što prekidam, najviše volila tvoje svađe. Jer to, ja ne znam da ti opišem, ja sam toliko slatko ismejan kad gledam tebe da se svađaš sa onim ženama. Tvoja nekako faca, gestikulacija, ruke, mlataranje, ali stvarno, jeste ružno što si ih vređao? Jeste ružno što sam vređao, ali ispada kako ja stalno sa ženama. Nije samo sa ženama. Da, dobro, bio tu jedno sa Janjušem i sa... Jedno se tiče muškaraca, pa imali smo neko poštovanje između sebe, poslije svih onih svađe vidjeli su da jednostavno niti se bojim nikoga, niti imam razloga da se bojim. Bojim se samo Boga i nikog više. Ja niti želim nikoga da diram, a ne želim ni da me diraju. I onda jednostavno da ne bi dolazilo do tih sukoba, da ne bi bili kažnjeni oni ili ja, jednostavno nisu me dirali, niti sam ja njih dirao. Jer su jednostavno vidjeli svi u kući da ja ako se iznerviram, to da može dođe do sranja. I onda su me zaobilazili. Ako žena nije tako, zato što žene su zaštićeni ko međed, i onda jebi ga. A reci, dobro, znači od žena... A i treba da su zaštićeni, iskreno. Pored tolikih debila kakvih ima i što sve rade ženama, jel da Bog što su zaštićene žene? Upravo tako. Znači, rekao si od žena te najviše to nervirala Tara i taj neki sukob, ono... Ja nemam ništa protiv Tare, stvarno imam neke zajedničke drugove, ali zna da me dovede do ludila, kao na primjer, krenem da spavam, ona dođe izviše mene, popne se na mene, sjedne mi na glavu, jednostavno ne da mi da spavam. I šta da radim, da ne bi se svađao, samo izađem iz kuće i kažem njoj, ako želiš da me gnjaviš, dođi napolje, napolje je bilo minus, no se vratilo u krevet i ja opet u krevet i ćao zdravo. I čudi me da se Tara opet ne vrati. A reci mi... Nije se vratila tada. A reci mi, što se tiče muškaraca, tu se ulazi u dosta sukoba i to i sam što kažeš, nisi prezao ni od čega, ono, kogod je došao, ti si išao, pa šta bude, bude. Šta bude, bude. Koji ti je tu neki, makar u tom trenutku, ne mislim inače, nego u tom trenutku, koji ti je bio najgori sukob, da si ono, ovako, najviše bio iznerviran? Sa Janjušem, a još nešto ću kažem, jer kad me pitao on u radio da li sam psovao ćerku, ja sam rekao da. A ja sam gledao klip, a tad kad me on pitao, ja nisam bio siguran da li jesam ili nisam. Da, dosta priče pomisliš. I onda kad me on pitao u tom trenutku sad, ako jesam, a kažem da nisam, ispada da se ja bojim njega. Da. I ispada da lažem. I ja sam rekao da, a tu sam pogrešio, jer stvarno nisam psovao ćerku, ne znam ko je njemu prenio, možda su mu loše prenijeli, ja sam nešto drugo rekao, vređam mu neke druge stvari, a ćerku mu nisam spomenuo, ali ja sutra dan ne znam šta sam pričao tad, kad sam bio nervozan, ni ne sjećam se šta sam sve rekao. Dobro, ali to vidjet će i on kad izađe, vjerovatno, da se to neće. I krivo mi je to što je bilo. A i krivo mi što on reagao tako u kazino na mene bez razloga, jednostavno on je gubio... Šta je bio zapravo razlog tada, ja sam zaboravio? Mi smo igrali rulet i on izgubio malo više para, znaš. I on mi govori, pomiri mi se ono. Ja rekao malo lakše, rekao, pomirit ću se, rekao, samo ono fino, znaš. Šta je bilo ono i udario mi. I ja sam samo se branio. A dobro, opet ste nekako... Prešli ste preko toga, makar što ti kažeš... I jesu, jesu. Pa kako da se ne pređe tamo, tamo se ljudi psuju, vređuju, udaraju, biju. Polivaju se sa svim svačim i opet sutradan kao da ništa nije bilo. To je nevjerovatno. Napolje da se to desi, ja ga ne bi pogledano kad bi ga vidio, čini mi se da bi mu još više samo... Čak i ljubavni parovi, a ne... To je nevjerovatno, baš stvarno nevjerovatno.